pamet. A ja u redu, nema problema, ja stvarno ništa, dobro nisam znao proveriti. Ej, čuti, čuti, nemoj da ti klepim ono za ušku, bolje ću. Stavio na zavisni, pokret sebe. Kalo, a? Da vidim, imaš neki broj, potpuno je tako nešto da je gore, stavim na zapisnik neki broj pa da se ležemo. Sve, sad napisat ćemo i ovo sad je trenutak.